Dobrodošli u AB Kviz Pogodi tačan odgovor. Pitanje je glasilo, koja rasa psa ima najveću gustinu receptora za detekciju kretanja, što joj daje superioran vid u pokretu? Tačan odgovor je pod C. Saluki. Saluki ima jednu od najspecijalizovanijih vizualnih struktura među psima. Kao drevni pustinjski lovac, selektovan je da uoči minimalno kretanje plena na ogromnim razdaljinama, često u ravnom, jednoličnom okruženju. Zašto baš Saluki? Ima izuzetno visoku gustinu receptora za detekciju pokreta, vizuelni sistem optimizovan za horizont i daljinu. Mozak koji prioritizuje pokret nad detaljima oblika. Poređenja radi, engleski hrt je ekstremno brz, ali više oslonjen na sprint nego na rano vizuelno otkrivanje. Dok Border Collie ima fantastičnu vizuelnu pažnju, ali fokusiranu na kontrolu kretanja stada, ne na daleki plen. Zapratite naš kanal,